Dobar dan i dobrodošli. Zavisi da li dan ili noć kad gledate. Ja kad snimam je noć, ali pošto će video da ide pre podne, dobro vam jutro ili dobar dan. Počinjemo sa snimanjem potrošenih proizvoda. Imam punu kutiju ispred sebe. Nisam ništa sortirala, kao i uvek, znate me, lenja sam. Šalim se, nemam sad mesta tu stvarno da negde sortiram. Pripremila sam praznu kesu, ovdje ću da stavljam čepove za hendikep, da odnesem u DM i krećemo sa onim prvim što mi je pri ruci. Bez daljeg duženja, soja sveća, mislim da je kupljena u Pepku, vanila kašmir, 260 grama. Opraštam se s njom zato što je bullshit. Evo, može, ovo može da ostane, ali toliko mi je ružna da, onako, vidite kako je sva i nešto flekava, prljava. Evo, šta je ostalo? Jako slab miris. Pogledajte vi kako je to bez veze gorelo. Strašnost da strašnije ne može biti. Tako da se s njom opraštam. Ja mislim da sam i kupila u Pepku. Nisam sigurna. Druga sveća je iz Ikea. Mirisala je na neki sladoled, neki kolač, tako nešto. Evo vidite koliko je malo ostalo. Prosto probala sam i ovo malo da upali, međutim neće da gori. Ugasi se odmah, tako da eto i s njom se opraštam. Nekako volim da kupim u Ikea ove svećice, zato što, ali stvarno ne mirišu nešto. Ovo mi je više služilo ovde da mi bude, eto, malo da upija dim cigarete. E sad, ovo što ćete vidjeti, vjerojatno ćete se začuditi, ali da, bacam ovu peglu iz Lidla. Kupljena je davno, pre godinu i po dve možda. Račun naravno da više nemam, a prestala je da radi pre, pa ima mjesec dana. I vučem je, i sklanjam je, i presklanjam, i ne znam nija gde sve guram. Dajem joj šanse, međutim ne. Ja nju kad upalim, sve svetli, sve radi. Ovde se ugreje ovaj deo skroz, a ovde ostane potpuno, potpuno hladno. Čak i ovo kad stisnem za paru, ništa ne izlazi. Izgleda je riknuo grejač. Deluje kao nova, međutim, eto. Jedna loša pegla. Bila je dobra u početku, baš sam se oduševila, međutim, ipak ćemo se držati one standardne kad nam bude trebalo, tako da ovo ide u đubre. Ne znam kakva vi, pišite mi, izvinjam se, pišite mi kakva vi imate iskustva sa ovim peglama iz Lidla. Kažem, evo, moja je otišla u offside. Ono što imam i uvijek pokazujem, to su vlažne toalet maramice, ove su mi savršene. Limitirana je edicija, sad za vreme leta, neki morski miris, morske alge, nemam pojma, imam još u kupatilu u upotrebi. Znate da to stalno koristimo i eto, nije zgoreg pokazati. Naravno, potrošila sam i jedan ovaj balejin sapun sa limunom i nanom, džumbirom ili šta sve ima u njoj. Ovo držim u kuhinji, odlično je da ubije malo miris belog luka, ribe, zavisi šta spremate. Ja čak nekad kad mi je zauzeto kupatilo, operem sa ovim ruke sasvim normalno, kad ne mogu da uđem u kupatilo, tako da odlična stvar. Sad već imam novi. Šta ovdje imamo? Da, imamo jedne maramice iz ove isto limitirane kolekcije iz DM-a. Znate da volim ove maramice, ovo je bila neka mango, čini mi se, miris. Da, miris manga. Jako su lepo mirisale. Bilo je još dve vrste iz ove letnje kolekcije. Međutim, ove sam uzela i eto, nisam se pokajala. Vrlo su lepo mirisale. Zaista nisam htjela da preterujem sad sve da uzimam. Ali ajde. Frizura mi je inače očajna. U sredu idem kod frizera. Vidjet ćemo da li ćemo šišati, farbati, šta ćemo raditi. Stvarno mi ide već na debelo mi ide na živce. Tako da moram naočare da stavim da bi se videli. E sad, mnogi ste me pitali gde sam kupila ove kese. Sačuvala sam kutiju. Kese sam kupila u Amanu. Od 3 litre su odlične. Imaju onaj zip, ali onako lepo da povučete. I jako su mi dobro poslužile sad kad sam stavljala onaj đuveč za zimnicu. Zato što kad ja lepo kesu savijem, istisnem sav vazduh i onda sa tim zipom povučem i lepo je presavijem.
Tako da je super. Od 3 litre su, ne znam da li imaju manje, nisam ni gledala, 15 komada. Tako da moram pod hitno da idem opet, vidite kakav zip imaju, na to sam mislila. Tako da moram opet ići da vidim jer ih nemam više, kao što vidite prazna je kutija. Jako su mi se dobro pokazale, čak bolje nego IKEA. Na IKEA ne imaju samo ono da puc, ono znate da ovaj, zatvorite, a ove su mi mnogo praktičnije. E sad, jedna stvar, masa za popravku fugni, ovo sad izgleda nikako zato što je Nenad radio sa ovim. U kupatilu nam je skroz u delu, čak mislim da ovdje ima još malo, ali malo se stvrdlo koliko vidim. Jako lepo izbeli fugne, vrlo jednostavno za rad, tako da ako naiđete na ovu Lidlu obavezno uzmite, bilo je povoljno. Zabelele su se, baš onako super je. Čak se lako i skida, ono, pored fugni kad se malo usinji, jel? Dobro se skine. Sledeće, često kupujem ovu mocarelu u Lidlu, zato što je najpovoljnija. Mislim da košta 300 dinara, 200 grama. Da, 200 grama i ovo mi je brzinski kad pravim tortilje. U posljednje vreme ih jako puno pravim. Vidjet ćete, tu ima kesa dosta od tortilja, onih integralnih. Pošto Nenad voli to brzinski da pojede, voli i Vuk, volim i ja. Samo svi različita punjenja volimo. Ono, tipa ja volim mocarelu, volim kuvano jaje da stavim, malo šunke ili pečenice, malo čilija, preklopim i obavezno zelena salata. Naravno, zelenu salatu dodajem na kraju kad se sve istopi, samo je otvorim, gurnem zelene, preklopim i milinica. Tako da, tako koristim na taj način, da. Evo koliko ima, a ima ih i još tamo ovih tortilja. Jako su zgodne, ukusne su, tako da na sve moguće načine ih spremamo. Topla jedna preporuka za ovo. Imamo ovdje još jedne tortilje sa belim lukom. One su bile jako male i ovo sam ja uglavnom pojela i koristila. Pa nema neki intenzivan miris belog luka, mogu vam reći. Male su, pa možete malu neku tortiljicu, recimo za posao da spakujete ili tako nešto. Više volim ove velike koje mogu lepo da ispresavijam, dok ove onako. Da ću ih ponovo kupiti, ne verujem, sasvim sam zadovoljna sa ovim integralnim. Da, potrošili smo i jednu hranu za kučiće. Ovo je za male mini rase, losos i pirinač, volele su, tako da, eto, preporuka ako imate male kuce, male rase, jako dobra hrana. Ja njima uglavnom kupujem ribu, sad da li je neka morska riba, da li je losos, da li je, ne znam, krompir sa rižom ili već tako, izbegavam piletinu da im kupujem, međutim sad trenutno imaju piletinu sa opet nečim. I mogu vam reći da lepo jedu i to. Tako da, da, evo još jedne tortilje, uredno spakovane. Dalje. Ovo sam ostavila da vam pokažem i ostavit ću vratno sa strane. Evo sad baš gledam. Meni još nije počelo ništa da se ljušti. Pisalo je za 4-5 dana, pa ostavit ću ovo za sljedeće potošene, baš da vam kažem. Eto, baš me interesuje da li će nešto da se desi, ali eto. Ove njoke mogu da vam preporučim od srca, italijanske maza, gnoči, kako se već čita. Jako su dobre, ne raspadaju se, lepo se brzo skuvaju za 5-6 minuta. Ja pravim sa ovim i kad pravim piletinu, pavlaka za kuvanje. Čak sam jedno večer pravila, ja jako volim nasu s krompirom i sad mrzelo me tu. Nisam ni imala, mislim, neku testeninu onako da je malo, da kažem, šira. Pa sam skuvala ovo, upržila luk, malo crvene paprike, boga mi sam jela. Skisele krastavčiće, ništa im nije falilo. Ja ove bombone moram vam pokažem. Ovo sam kupila u Hrvatskoj, u Milleru. Jedino ove sam ostavila da vam pokažem zato što su meni bile predivne. Vuku se nisu svidele. Imaju bukvalno miris bubble gum. Onako gumene su, ne znam, ja sam ih celu kesu pojela. Eto, moram da kažem da sam celu one probao, samo
i njemu se nije svidelo, a ja ono, bukvalno kao žvaka. Potrošeni vejn, ovaj gel za tuširanje, water lily sa uljem i vitaminima, jako je lepo mirisao. Imate sve preporuke, pravi ženski gel za tuširanje, meni je onako baš bio, sa uživanjem sam ga koristila, iskreno rečeno. Sad čepove, ajde čepove ću posle da povadim, pošto svakako će da ovo ide posle u džak za đubre drugi. Ovo mi je kesa za pomoć samo. Mer, moram da pohvalim mer sa limunom, zato što jako lepo peni, baš sam ga rado koristila. I verovatno ću ga opet nekad kupiti. Znate da trošim puno tih za pranje sudova, jer nemam sudomašinu, nego perem sve na ruke. U to ime potrošen i ovaj Fairy. Mislim da je sa limunom verovatno bio. Tako da evo, i on je potrošen. Izvinjam se ako mi škripi stolica, već je stara. Potrošen ovaj balena kupka za tuširanje. Mislim da smo ovo na more nosili ili ne, nisam sigurna. Piše da ima i morske soli i neka limeta, onako fino osvežavajući miris. Volim balene ove kupkice, tako da sigurno ću kupiti ponovo neku drugu kad izađe. Potrošeno ovo sredstvo za staklo, iskreno bilo je dobro. Ja ne pravim neku razliku između tih sredstava. Bitno mi je da lepo opere, tako da, ono, sad imam prozore koje mogu da perem iz polja i iznutra, pa Milina je prati, tako da, eto, potrošen je. Treba inače da kupim neki drugi, sad trenutno nemam. Lenor, jako lep Lenor, ako mene pitate, meni je ovaj bio baš, baš lep. I definitivno sam odlučila, jao, jako je lep, predivan je. Definitivno sam ukapirala da moja mašina voli tečnije ove omekšivače nego one guste, zato što neće da prođe i pravi mi tamo problem, tako da moram da kupujem tečnije, nažalost. Potrošen je ovaj parfem za veš u tečnom stanju. Ovo sam dobila od Marijane iz Nemačke. Rossmann je brand. Jako je lepo mirisao, baš sam ga rado stavljala. Sviđa mi se što je jako mala rupica i onda bukvalno samo štrcnem onako po bubnju. Malo treba stvarno da bi se osetio posle miris. Odlično, odlično sredstvo. Imamo jedan sapun tečni od Alverdea. Ovo je maslina i još nešto. Maslina i smokva. Jako je lepo mirisao. Volim Alverdeove tečne sapune i sigurno ću ponovo nekad neki kupiti. A pogledajte sad ovo. Njo. Moj scrub daddy je dostigao svoj vrhunac, što mu se vidi i po faci. Zaista sam ga urnisala. Koristila sam ga, sad ću da vam kažem, od kad sam ga dobila, a to je bilo negde kraj jula, početak avgusta, kad sam se videla prvi put s Valentinom. Tad smo se i upoznale. I koristila sam ga bukvalno do pre nedelju dana. Ajde da kažem do kraja septembra. Znači, ljudi moji, znači, to je 2 meseca korišćenja svaki dan. Evo kako izgleda. On još može da se koristi, ali se ovde malo rascopao. Ali mislim, greota više koristiti stvarno. Ide u đubre. Nadam se da ću sad kad budem išla u Francusku kod Valentine uzeti još par komada da imam za štek. Jer sam preoduševljena sa njim. Ne znam kakav je scrub mami, ali scrub daddy me je oduševio. Evo još jedno sredstvo za pranje sudova. Ovo sam dobila od moje drage Mire. I ovo je bilo jako dobro, jako lepo mirisao pre svega. Da, jako lepo mirisao, jako lepa bočica pre svega, onako elegantna. I baš sam sa uživanjem koristila hibiskus, neki nešto još, jako lepo sredstvo. Tako da ako ste u Nemačkoj da znate. Ovo je gel za tuširanje, ovo mislim da isto od Mirjane, ovo su dobili Nenad i Vuk, ako se ne varam. Jako je dobro mirisalo. Da, pravi ju. Još to dobro miriše. Pravi muški. Pravi muški gel za tuširanje. Čak mislim da je nešto 3 u 1. Da. I gel za tuširanje, i za lice, i za telo. Tako trebamo. I za kosu, tako treba muškarcima. Sve u jedan i
da ne brigaš. Moj omiljeni Daš perlice, nažalost potrošene. Mislim da imam još jedno pakovanje, ali vrlo malo. Ovo je miris najlepši na svetu što se tiče praška i mirisa za veš. Najlepši, potpisujem. I pod hitno moram, čim budem išla tamo u onom pravcu u Borču, da idem u onu radnju i da kupim. Još jedan za sudove, ja ko šta radi, ja perem sudove. Ovo je od moje dragi Valentine iz Francuske, donela mi da probam. Jako lepo mirisao na neko voće, mislim da ovo zmajevo voće. Mm. Znate kako uživanje prati sudove sa ovako nečim lepim, mislim, ne znam, i onako lepa dekorativna, neobična ambalaža za nas ovde, tako da, eto, baš sam ga rado koristila. Potrošena mango body shop kremica za ruke, ovo vidite, uvek iscedim do kraja, zato što obožavam. Sad trenutno, samo da vam pokažem, koristim moju omiljenu, ovo mi je Silvana poslala skoro sad da imam u šteku i sad sam počela da je koristim. Krenulo je jesenje vreme, zimsko vreme, ovaj miris, ovo mi je najbolja krema na svetu, bukvalno, i traje mi jako dugo, zato što ima 125 ml. Tako da sad ovo koristim, a pre nje sam koristila ovu i eto, potrošila je. Dalje šta imam da vam pokažem? Ovo je pirinčano ulje. Za svaku preporuku, Oil Italia je brand. Evo, možete vidjeti, cena je bila 540 dinara, što je jako povoljno za 1 litar. I ovo sam kupila u onoj radnji na Vidikovcu. Nisam videla sad kad sam bila poslednji put da imaju, baš mi je bilo žao, htela sam da uzmem zdravo ulje, nisam ga koristila sad za neko svakodnevno kuvanje, ali recimo Nenadu kad spremam nešto na brzinu da ispržim jaje ili tako nešto, uvek sam koristila za njega ovo, naravno i za nas ponekad, ali eto, nema nikakav specifičan miris, ukus, jako je fino, onako je providno, nije previše žuto, to hoću da kažem, beličasto je. Potrošeni moj najdraži senzual vanila i sandalwood, miris za onaj aparat, nema ga više nažalost, nikako da ga upecam negde na akciji da ga ponovo kupim, tako da sačekat ću, mada sad palim dosta i ovih sveća, tako da imam, miriše mi sve. Integralna testenina, kesu naravno nisam sačuvala, nego ovaj deo, samo da vam pokažem, bio je jako, bila je dobra testenina, zato sam i sačuvala. Mislim da sam ovo kupila u Veru, pa eto, ako naiđete na ovako papirne ove, da znate da su dobre. Još jedne toaletne vlažne maramice. Šta je ovo? I ovo je neka tortilja, jao jeste, ovo je sa ukusom spanaća i ovo mi se nije nešto svidjelo. Ovo sam uzela u onoj radnji na Vidikovcu, šta je znam, nije imala ukus spanaća. Bila je zelena, ali nije imala ukus spanaća. Pa sad, ajde da im verujemo da je bila sa spanaćem, da nije bila samo nešto obojena. Tako da nisam baš presrećena s tim bila. Trenutno koristim vis za kupatilo, ali cif ne može, mislim, da se meri. Cif je meni najbolji, ubedljivo. Miris i kako radi posao, cif za kupatilo, mislim, ovaj. Ne, ovo je kitchen, ovo je za kuhinju, pardon, plavi je, sa plavim je, ali sve jedno, i jedan i drugi su odlični. Mislim da imam tu i, nisam sigurna. Mislim da imam i plavi onaj sa zakupatilo. U svakom slučaju, odličan proizvod. Obožavam. Kupila sam novi, ovo je potrošen čili, baš ovaj Polimarkov, najbolji čili sos za mene. Jeste jako ljut, ali ima tako lepu aromu belog luka i dalje, tako da volim. Ovo ja volim na picu inače da stavljam. I u tortilje i tako. Uglavnom u ta neka jela, tortilje i pice. Odličan je. Ovo sam isto htjela da vam pokažem, nije loše. Ovo sam kupila u DM-u. Dosta dugo je trajalo i fino je mirisalo, mogu vam reći. Tako da sljedeći put kad budem išla u DM, sigurno ću ponovo kupiti.
dva komada se dobiju, a dosta je povoljna cena. Fendon. Ovo je ono sredstvo protiv stenica, kupilo u apoteci, niš ne valja. Bacila sam, prskali smo koliko smo prskali. Na kraju su nam došli ljudi iz deratizacije i poprskali sa njihovim profesionalnim sredstvima i u jednom potezu je rešeno. Nemamo ih više, hvala Bogu. Tako da, eto, da znate, ipak morate zvati neki tim koji je osposobljen baš za to, jer sami da rešavate teško. Potrošen je ovaj sapun, ovo iz Bath & Body Works-a, mango i ananas, jako lep miris, citrusan, osvežavajući, ovo smo koristili negde u avgustu, tako da, eto, potrošen je i sve preporuke imate za njega, samo što, eto, nema ovde da se kupi, ali ako nam neko bude išao, što da ne. Potrošeno je ovo iz DM-a, nema ni njega sad da se kupi, tražila sam. Orhideja i vanila, ako budem naletela, kupit ću, zato što je na povoljnijoj strani. Također potrošena ova krema od Mizona sa hialuronom za noge i ruke. Ja sam ovo mazala uglavnom na ruke, mada sam par puta namazala i na noge i jako je fina. Brzo upija, nije masna, meni se dopala. Jedino što nema neki poseban miris, ali evo vidite ovdje sam čepe skinula. Dosta čepova sam već poskidala s ovih stvari. E, htjela sam da vam pokažem od onog čaja što sam kupila u Hrvatskoj sad kad smo bili. Evo ovo je brand, malina i limun, jako je lep, lepo miriše. Sad, eto, da imate preporuku koje odande, da znate da je dobar. Ovo je također letos potrošeno, Ride. Probali smo i neki drugi, čini mi se, ne mogu da setim kako se tačno zove, međutim, davio me i gušio miris, dok Ride nekako i podnesem. Tako da ovo je ipak number one, što bi se reklo. Potrošen je i ovaj melatonin i ovo je još letos sigurno potrošeno. Ovo je onaj od 30 ml. Bio je povoljan, online sam ga negde naručila, ne sjećam se tačno gde, ali bio je dobar i radio je posao. Da li ovde imamo još nešto? Da. Imamo ovu nesrećnu kremu za ruke Baleinu Glow Hand Fluid, za koju ste mi pisali da vam se ne sviđa. Ne, nije se ni meni sviđala, ali ja sam se ovim mazala noge. Znači, listove, butine, eto, čisto da je potrošim. Žao mi je bilo da puno bacim, ali ambalaža morate priznati da je svakako sjajna i shiny i lepa i svakako, ali kao proizvod mi se nije dopao. Potrošeno je ovo malo sredstvo za prskanje u kupatilu, u onaj aparatić što se stavi, ovo je konkretno limun. Sad imam druge upotrebi, ovo uvek imam, uvek se prsne, tako da znate li za taj proizvod. Ovaj dezodorans mi je bio jako lep, Nivein, ne znam da li će još malo da izađe, hoće. Ne, ovo je vazduh samo. Jako je lep bio, zaista. Sad koristim onaj Mira što mi je poklonila, predivan je isto, isto je Nivea. Njega ćete gledati u sljedećim potrošenim proizvodima. I imamo ovdje jedan potrošen Tide, prašak za veš. Mislim da ću sad u buduće koristiti uglavnom tečne, zato što, ne znam, bolje su mi se pokazali i bolje mi miriše veš, tako da najverovatnije da ću, nema više by the way proizvoda, ono od Daša kutija, ne znam gde je, ako je nađem, nađem, ako ne, nema veze, znate da sam je imala. Kupit ću ga svakako ponovo, moram ići u tu prodavnicu Borči da kupim, zato što zaista jako lepo miriše veš i te perlice, kuglice. Ne znam da li imaju umekšivač iz njihove linije i njega bih voljela da imam svakako. Eto, to je to za ovaj video, nadam se da ste uživali. Mislim da će u nedelju da ide vlog opet, a evo danas u subotu vam puštam
potrošene proizvode. Hvala vam puno svima na komentarima. Hvala vam na svim lajkovima, na svakom, znači posebno lajku koji ste mi dali na sve moje videe, pa i na ovaj. Tako da, eto, ne bilo vam teško, ponovo lajkujte, ostavite mi, molim vas, neki komentar, preporučite mi neki proizvod koji možda treba probati. Ja ću rado, ako sam u mogućnosti, kupiti i isprobati, pa eto da vam javim utiske neke o tim preporučenim proizvodima. Tako da, eto, ostavit ću vas sad da uživate u ovom vikendu. Ja idem da rasklonim sad ovo, da se umijem, da se istuširam, da operem kosu i da uživam i ja malo u vikendu. Zaslužila sam, malo sam se i umorila ovih dana i radila sam svašta i čeka me posao. Kao što ste videli, otišao mi je kofer za Pariz, uskoro ćemo i mi za njim, tako da eto, ima dosta posla. Ima dosta i sreće i baš se radujem. Čula sam se s Valentinom. Ne možemo da dočekamo da se vidimo, da je zagrlim, da popijemo tu kaficu na miru i da se ispričamo i onda lagano. Vidjet ćemo gde ćemo sve ići i šta ćemo vam sve snimati. Ja vas puno ljubim i volim i mi se vidimo, eto, u nedelju u vlogu. Ljubim vas. Ćao!